E, bog susjeda. Evo je, tu je gospođa gradonačelnica, pa pita vam što treba, pa ako... Jel vam dobar dan gospođo, jel vam što treba? Vidimo da se ne može do vas. Znate šta bi nam trebalo, da nam maknete vodu. Da, nažalost vam bude se maknula, nažalost se još ne može. Ali što pili će ići? Ravno se ovim nikak ne obetam. Ravno se ti sa tim pilinima. Ja u petru pumpa za za vodu. Vama nije ušlo. Vama nije ušlo unutra. Vi praktički možete sad već. A da, mislim da da. Da. Bude se povukao samo. Za istraživače si prati i stranicu grada, bit će neko objava. Za istraživače ćemo osigurati,